Svetsko prvenstvo u fudbalu još uvek traje, jel' tako? Jel' traje, gledate to? Ali ne traje za nas. Radomir Antić je pobedu nad Nemačkom poklonio srpskom narodu, što je okej. Ostale dve utakmice poklonio je narodima Gane i Australije. Nažalost. Inače, Antić je izjavio, bili smo u grupi gde su sve reprezentacije igrale fudbal. I čovjek je u pravu, to stvarno može da bude problem. To je prilično onako, prilično nezgodna stvar. Ali da ja ne bih mnogo dužio, imamo kraći intervju sa Radomirom Antićem, pa da pogledamo ako ste okej. Može, a? Idemo. Selektore, da li mogu da vas zovem Radomir? Svakako. Radomire, da li mi treba da jebamo mater fudbalerima? Svakako. I njima, i meni, i mom stručnom štabu. Radomire, šta ste mogli da uradite pa da naši fudbaleri bolje igraju protiv Australije? Bilo bi mnogo smo srećni i zadovoljniji da smo im priredili više noći kao protiv Nemaca. Radomire, bilo je spekulacija kako su naši fudbaleri pili pivo. Šta su oni zapravo pili? Sa Radomirom ne piju vodu. I za kraj, Radomire, ko je kriv za naš fijasko u Africi? Ja.